Razumem. Nećeš moju Ladu. Razumijem i ne razumijem, ali poštajem tvoju odluku. Ali kažem, Đok, imaš kod Bore na placu vrhunske vozila. Pa on to radi već 20 godina, razumiješ? E, pa možeš ti je sam. Možeš ti je sam uvezeš negdje nešto, tu negdje 14-15 godina staro. To ti je najbolja sta godišta, razumiješ? Jer sad će voditi tu zabranu. Pa prijete zabrane... 14-15 godina? Dajte, Dragane, molim vas. E, ne seri, baš. Pa šta, realno? Šta ti meni sad će voliti pamet o autoindustriji, šta se... Pa najnovija istraživanja pokazuju. Šta? Da, se najviše kvare najnovija vozila i najstarija vozila. Ja, koje to? A samo ću ti reći, izvoli ti svoju politiku. Kod Bore na placu, 9 od 10 vozila je vozila baka neka u Njemačkoj od svoje kuće do groblja u manjim mjestima, urednim njemačkim selima. I tamo ostavi, šta ja znam kako se običaje gore po Njemačkoj. Sad njima raznija gore. Da li cigaru stavi u grob ili stavi onaj... Pijevu, jel oni... Znam, Dragana, ali znaš kakva je moja baba? Baba bi najrađe da kupi... To baba kupuje, ne kupujem ja. Baba bi najrađe nešto novo, ali jako, jako jeftino. Dobre, ali baba zna šta hoće. Baba želi za svoj biznis najbolje. Znači, hoće nešto što je pouzdano, ne nešto matoro, nego nešto što će tu, jel da, vaša ta jaja i pilat sa tačke A prevesti na tačku B kako valja. I zato vam ja lepo kažem, ja sam održavao svoja kola, kupite od mene lepo tu moju Alficu, ja taman dodam pare i kupim električni auto i završim. A još vam je i frajerski, sad kad odete u penziju malo da se... Znam, Boškić, ja bi stavio i zvučnike, ali nije do mene, jer neće njega. Bog me nije pogledao kad je trebalo, kad je delio vid. Taj auto neću voziti ni ja, ni baba. Iako, moja baba ima položeno za vozački. Da. Što? Da, da, 1901. polagala kod Gottlieb Daimlera u Beču. I dok su auti imali drvene točkove. I uspešno je položila i vozila do 67. kada je počela da koristi haloperidol. Ali to sad nije uopšte bitno. Hoću nešto drugo da kažem. Taj auto će voziti pravi, profesionalni vozač, koji je kod mene čistač zaposlen. Inače je bio miner u rudniku. Živan Radosavljević, da se ne čita. Čekaj, Đorđe, daj. Pa dobro, da, Đok, mislim. Pa, sigurno. On je težak alkoholičar. Ko? Pa ne, pa nemojte sad, aj, molim vas. Šta pričaš od nje? Pa sad ne volim ja. Nemoj predamno. Pa ja volim se. Nemoj predamno. Kad ja okrenem leđa, ti izvoli pa udaraj. Nemoj predavno to da govoriš. Nemoj pred njim, Bože. Kakve veze ima alkoholičar, pa on je trezan ujutru do 9 sati, on je čist ko suza. Dobar čovjek. Ko suza. On funkcioniše sa 2,75, ko suza čist. To. Jedino što onda trezu mu se ruke. I onda mora pola litra, da li je stomaklija, lincura, nešto, brion. On popije i onda mu se ruke ukoče, kao da su zaleđene. I on sedne na onaj motor i onda ovako drži, znaš, ali on je krut. I onda mora na to da zalije 2-3 piva. Kad 2-3 piva na to saši, on dobije gipkost. Smekša, i izvadi smekša. Smekša, izvadi rezervne točkove, zakači ih i stavi jaja u prikolicu i tera. Lomio se nekoliko desetina puta, izazivao je saobraćajne udese, skakao u Tisu, skakao u druge reke, u Bege i šta ti ja znam. Nikad. Šta? Jedno jaje nije slomio svoje. A tako, zato što prilika čini alkohol. Koje? Prilika ga čini, razumiješ ti. Ali ne znam onda šta će se Đoku, brate mili, da uzmaš u kola. Šta si dostavno vozilo kad ti imaš Žiku koji, on ima za onoga penca prikolicu, pa znam ja, brate, pa na nju stane, pa 40-50 sigurno kartona jaja, staće sa strane i mesa da nosi, bar krilac. Zato što, Dragane, konkurencija ne miruje. Jeste. Bela Mihalj kupio 4 laka dostavna vozila i jedan dublo. Uglavnom, gdje ne postoji bolja reklama, nego kad napišeš na auto koji pretiče i luduje po putu, prodajem jaja, krupno, Čvarkov Đorđe i baba i moja slika. Kad neko sedne, da on stavi svoju glavu, a moje telo je dole i onda broj telefona. Da. To su pravo. Ajde ovako ću. Pre svega smo kolege i prijatelji, aj manje više pare. Ajmo ovako. 9000, znači ispod, ne mogu, evo vam Alfa, vozite odmah danas, evo tu je na parkingu. Vidimo se, 9 soma, vaše. I koliko je kod Bursača auto? Dobro. Ima ono u stranicu tu. Uh-huh. Imam ja zapisano tu, odeš na onaj Google. Da, tu sam. Sad ću ti reći. VV, tačkica. W, pa tačka, tamo dole tačka. Tačka, tako je. Bor Bursać, sve skupa. Ona kosa crta. Šta sve skupa? Zajedno piše. Da, Bor Bursać, bez razmaka. Nema razmaka. Da? Kosa crta, njemačko auto, isto nema razmaka. Srednja crta, dobro auto, isto kao jedna riječ. Srednja crta.
skroz, jeftino auto, .org, znači .org, kroz, bez reklamacija, opet sve skupa, kroz, originalna kilometraža, sve skupa, srednja crta, ne vrćam sat, kao jedna riječ, .ba. Ba! Da. Jel ga otvorilo? Ajde, vide ga. Vide Opel suze, što je lijepa, jebote sunce. A? Evo suzu ću ja pustiti. 91. godište. Malo je, da, ne kažem star. Pa može, bačak, pa tato su auto još pravili kako treba. A ne ovo ko na traci, ovo sad novo. Pa to traje koliko garancije imaš i onda udri. Pa to je 91. Pa če, auto koji je vozio do 91. Taj će voziti do 2021. sigurno. Pa evo, evo koliko je prešao. 8.000 prešao, pa to je bagatela. Jebo. Pa dajte, molim, pa da ga je baba vozila za 30 godina, izračunajte samo, da ga je vozila samo do groblja, prešla bi više od 80.000 od kuća. E pa vozila ga je baba do groblja. Otkud vi znate ga vozila? Evo ima slika, ba. Evo vide, vide. Baka Helga iz Dizeldorfa. Jel tako? Jel slika? Jel slika? Liči malo na majku. Yeah. A kaži mi, molim te, a ovaj Golf 3 karavan? Šta ti je? Ma ne, jel vidiš šta je to? Jel vidiš kakvo je to auto kad je tebi prvo oko krenulo samo za kvalitetu? Ja sam ono rekao prvo Opel Suzan, nisi ti? I to nema boljeg auta. To, Đoku, uzmeš i ne misliš, još 93. godište, pa tad je u Wolfsburgu fabrici radila reprezentacija. Reprezentacija. Helmut bio na motorima. Dieter na karoseriji. Ute, unutrašnji dizajn. Bodo pneumatici. To, njemu uzmeš haubu i zavariš. E, takav mu je motor. Pa to takvi se više ne prave. Ja ti kažem, ovo uzmeš i ne misliš. Uzmeš i ne voziš. Treba tako da piše pored. Aj mali ne seri. Sad, hoćete da mu prodate nešto tu od rođaka? Šta ti je gura, šta je italijanska govna ovdje, jel? Kak' je ti? Uuu, možeš mi zapisati. Pa gdje si na putu? Pa nema starija od 10 godina, nemaj na putu. Molim! Nemaj na putu, molim, propale molim. Sve. Pa znači, moja Alfa treba da leti iznad vaše Lade, to je ko je Enterprise, ona je one sve. Da leti? Pa jesu. Pa aj, baš bi to volio da vidim. E, šta? Pa moja će Lada. Šta će? Tvoj Enterprise, ostavi tu prašinu. Pa ste vi normalni? Ajde to mi je. Pa ja vas u retrovizoru, ne mogu da vidim treću mi dvogled, da vas ajmo, nađem. Ajmo da vidim. Šta? Da se trkamo? Ajde. Evo mi ispred. Pa evo, šta? Evo, ajde. Na plinu ću ja. Ajde. Na plinu ću ja. Ju frajera, pa sad ćemo da vidimo, prijatno. Bože, s kim ja radim? Molim, glavni arhivator Čvarkov Đorđe, privezi. Kažete? Da? Tetak. Radenko, radi, kako ste vi, Radenko? Šta radite? moj gospodine Salapura. Da, jeste. A, dobro i kažete, stari panj vatru drži. Nego da vas pitam nešto. Ko? Dragan? Dragan je, nije tu. Da, odsutan je. Morao je hitno u gradsku bolnicu, na Bože, gradsku kuću na seminar. Da, jeste. Baš dobro što ste se javili. Znate šta? Trebao bi mi neki polovni auto da raznosim jaja. Da li imate nešto za raznosinje jaja? Za šta imate? Za? Ma za dostavno vozilo? Da. Jeste. Šta vam je najjeftinije baba bi da kupi? Koliko? To mi je skupo. Da. Koliko? I to mi je skupo. Uf. Uf, to mi je baš skupo. Uf, da. I to, da. E? To. To nije loše. Ako prodaje to? Vaš čovjek, jel? Član lože? Brat? Koji ja? Odlično. Ma kakve veze to je?
O kakve veze ima s koje strane volan? Neću ga ja voziti, ima profesionalni vozač Živan Radosavljević. Well, have you decided to buy, sir? Yes, sir. Thank you. Very, very much. Is it good? Well, they certainly don't make him like this anymore.